Evo ga, za 1. mart može se kaže da je, početak proleća i prolećnih radova. I ja u ovom videu hoću o 2 problema da pričam. Pošto bi neki rekli ti sve naopako radiš, samo probleme pokazuješ šta si zeznuo. Pa i u suštini da, znači volim da pričam najviše, 90% vremena kad bi mogao pričao bi samo o problemima. Ono što je dobro, dobro je to. Nema potrebe nešto tu da razglabam, da se hvalim nešto, nego više volim da pričam o problemima. Da razgovaram o problemima, tako da 2 problema u ovom videu, 2 problema koji su nastali mojom greškom ili ne mojom greškom, nebitno, tu na mojim parcelama i da vidimo šta se tu može očekivati, tako da idemo onda prvi problem. Evo ga, prvi problem. Ko gleda moje videa već zna o čemu se radi, a radi se o detelini ili lucerki. Znači sredinom septembra je posejana lucerka na ovu parcelu od 3 jutara. Evo ga, 1. mart. I evo ga, u stvari, evo nema ga. I još uvijek ne znam da li ovo ponovo da sejem ili da zaorem, ne bi ništa drugo. Navalio sam hoću lucerku na ovu parcelu i ne znam koliko još da čekam da vidim šta će se desiti. Sad bi neki rekao, pa šta da se desi, nema ovdje ništa da se desi. Pa nije baš tako, ovako se ne vidi ništa. Međutim, ima nešto, ok, ovo je korov, ali ovo nije korov. Ovo je lucerka, zamislite. I nije izmrzla, bog te. Bilo je u januaru, bog te pita koliko dana, -5, -6, ok, ima to i korova. Ali ima i lucerke. I nije izmrzla skroz. Ima delova naravno gdje nema, evo na primjer ovdje ništa. Znači tu je vjerovatno izmrzlo, ali ima redova gdje nije i to mi apsolutno nije jasno. Tako da to je neka situacija s lucerkom. Gdje god da pogledam ima tu i tamo. Nešto vidim da je izmrzlo, a nešto ima, znači malte ne na većini delova ima, ali to nije dovoljno. Evo ga. I još uvijek ima ovakve pokorice. I to je ispod nevjerojatno, ova pokorica stvorila se odmah nakon setve, znači sredinom septembra. Kažem, sredinom septembra sam posejao, odmah je pala neka kiša, stvorile se pokorice i od te pokorice, ta pokorica mi je napravila ovaj problem neviđeni i od tad ništa. Ima, ali nema šanse u ovoj fazi da procenim koliko ima, a koliko nema. Sad kad bi trebao da lupim nešto, rekao bi 50% do 60%. Na 50% do 60% mesta mogu da nađem, ali na nekih sigurno 40-45% nema. I šta sad, skupo je seme 900 dinara kilogram, a za jedno jutro treba 16 kilograma, to je 15.000 dinara recimo po jutru i nešto manje. I ok, pripreme i sve to, skupo je to sve da presejavam, jer da sejem na ovo, ni to nije, i to su mi rekli da je to bez veze posao. Koji je danas 1. kažem, da čekam još 2 nedelje da donesem odluku do 15.
Koji je zadnji rok za setvu lucerke? Aj nek mi neko kaže ko je već radio, pošto meni je ovo prva sezona. Koji je zadnji rok za setvu? Ok, očigledno mi to prvo košenje, što sam teo 4 košenje godišnje, to prvo je odletelo, to nema šanse. Ali barem da bude nešto u prvoj godini, barem 3 košenja. Tako da to me interesuje koji je zadnji rok. A ja još 2 nedelje bi da čekam, pošto pokazuju neke veće temperature. 15-16 stepeni, onako u podne, preko dana. Pa bi da sačekam da li će se ovo zaletiti, da li će dobiti neku boju. Pa da donesem neku odluku šta da radim. A definitivno bi teo tu lucerku na ovu parcelu. Tako da ne bi dalje, ovdje nema ni šta da se vidi, da se još dalje priča o ovome. Vidite kako je stanje. Stvari, vidite. Evo ovo kako ide. Šta je pšenica. Ovo nikako. Tako da ništa. To je to, idemo na drugi problem. I stižemo do drugog problema. Hvala Bogu, samo 2 problema imam trenutno. A to je ovo moje kasno oranje. Znači, ovu 2 parcele, ovu i tamo još jednu sam orao negde sredinom februara, 14. i 15. februar i posle 18. februar, ja mislim 2 dana ili 17. tako nešto, znači sredina februara. I posle toga je bilo možda 2-3 mraza i to ne jakih, ono minus 2-3 stepena, a i već se osušilo, tako da ne znam da li je izmrzlo. I to sad hoću da vidim koliko sam ja nagrabusio zbog ovog mog kasnog oranja. Ova parcela ne verujem da će mi biti nešto preterano problematična, pošto je peskovita. Evo vidite kako je peskovita. Međutim, tu na početku i nije baš tako peskovita, tu je dosta tvrda. Tu kad sam morao, baš su velike grudve bile i tu mi se mučio traktor. Ali eto kako vidim, na primjer, nije strašno. Mislim da će ovaj moj setvospremač, čim je ovako popucalo, znači to je ok. Mada, ajde nije celom debljinom što bi rekli, ali mislim da će ovo biti prihvatljivo i trebalo bi, jako bi dobro bilo da ovo bude prihvatljivo, pošto ovdje hoću neki eksperiment da uradim na ovoj parceli, pošto je tu pored vode. Pa ću tu navodnjavati. Izgleda da ovo nije problem, nego ajde vidimo onu drugu parcelu tamo, ta je jača zemlja, teža. Da vidim šta se tamo dešava. Idemo tamo. I evo ga ta druga parcela, da je ozbiljnija zemlja, jača, tvrdija, teža, kako god. Ali sam povukao sredinu. Mislim završava. Pa šta je znam. Evo tu ovdje najtvrđe. Popucalo je. Ali moguće da će biti problema. Ovo ću sad je 1. mart, planiram ovo sljedeće nedelje da uradim setvospremačem, pa ako bude bilo potrebe pred setvu još jednom. Sad bi neki rekli, pa svakako treba 2 puta preći, jednom zatvaranje brazde, drugi put priprema da ne. Dogovorili smo se da štedimo, jel tako? Niske cene otkupa, minimalni troškovi moraju da budu, štedimo gdje god može da se štedi. I iz 2 razloga ja samo, kad je god moguće, ciljam da jednom uradim i to negde početkom marta. Prvi put i prvi razlog je, pa da zatvorim brazdu, jel tako? A drugi razlog je, ne volim tamo u aprilu da prelazim setvospremačem, da izvlačim vlagu, pošto tu već se smanjuju kiše, sve manje i manje, a leti je katastrofa. Znači, sad hoću da pređem dok još ne krenu velike vrućine, da to ne isparava, da ne izvučem vlagu, tako da
cilj mi je jednom da uradim i to ranije ovako početkom aprila i početkom marta i odmah početkom aprila onda ide setva, tako da tu ako moguće ništa između da ne radim, to je moja strašna taktika. Evo ušao sam tu u oranje malo da vidim malo konkretnije, da dobijem konkretnu sliku, pa mekano je ovo sve, evo, mekano je. Evo, noga mi propada, evo vidiš, znači noga mi propada, mekano je, nema tu neki tvrdi grudvi. Sad treba naciljati kad ovo uraditi. Znači ja hoću ove nedelje, jer ne bi da se jako isuši, pošto moguće da će onda biti tvrdo, a ne bi ni po jako mokrom da radim, pošto će ugaziti jako traktor, tako da tu sad jako treba ciljati. S jedne strane bi moglo već da se radi i trebalo bi da se radi, tačno sad kad je ovako gore suvo, a sa druge strane bojim se da ne napravim, je vlažna zemlja pa da tu tragovi gdje prolazim točkovima da se tu jako ne utaba. Sad za to imam jedno strašno rješenje. Mislio sam da ovo IMT-om uradim, IMT će manje ugaziti nego Rus. Tako da očekujte jedan takav video, a s druge strane problem je IMT-om, IMT baš je na krajnjoj granici s ovim mojim setvospremačem, tako da, a tu bi trebalo malo ozbiljnije, jača brzina i možda malo jača dubina, tu će se već IMT raspadati. Tako da tu ću još razmišljati, možda ću krenuti pa ću vidjeti kako stoje stvari. U svakom slučaju to je neka taktika za ove dve parcele koje sam onako nisam baš najpametnije uradio, ali jednostavno ne zato što tu džabelebarim pa u februaru orem, nego jednostavno nisam, što bi rekli, profesionalac, imam milion drugih obaveza, tako da, kako se zove, ne uspe ovo baš uvijek. Tako da, što volim da kažem, to je to što se tiče ovih problema i što se ovog videa tiče. Još jednu stvar bi da napomenem za one koji uživaju u mojim videima, u mojim snimcima, imam jedno iznenađenje, ali to iznenađenje zato što sad neću reći, ali uskoro ćete vidjeti u sljedećim videima, tako da očekujte još lepše snimke, tako da vidimo se uskoro, pozdrav!